ima da u svakom gradu bude klub. Ma u svakom selu. Jes, jes. Pa udruge, pa članske iskaznice, tamo, vamo. Pa onda ćemo povezati i ostale privredne grane. O konji, konjska balega. Izvinite, molim vas, to je na cijeni. Nema šta, sad je sve mnogo jasnije. Jednostavno, ovoj zemlji treba polo. Zvuči savršeno. Oprostite ako smo nekad bili skeptični prema vama. A i dosta je više fudbalera i njihovih frizura. Vrijeme je za gospodu na konjima. Može se punih usta reći. Ja sam žena polo igrača. Izvinite, Sabina, da vi ne pišete da kršimo prava konja. A? Mislim da bi konji trebalo da jašu ljude. Niste. Pa, mislim, ugodno sam iznenađena. Možda je ovo tačka oko koje ćemo se kao narod napokon ujediniti.